lepiej zakłóci, zakłóci je tak. Polako! Oj, my skończył mnie i spodny ptasia. Nie, a co nie uszu? Dobra, sam ti je i ušo. Tu na podmetač šmetnite. Sam ti je i ušo. Bravo, Matane. Ajde, odveži ga. Idemo gledat Andreja. Šta? Šta? Daj, za kući. Hoćemo za kući ili... Ajmo. Ili je mali? Nije mali. Dobar je. Hoćemo za kući. Kila 80 je to. Deda, hoćemo za da, kući. Da, da, ta je lijepi. Ma kila 80 nema. Čekaj. Ajde, pać da ti ne ispadne sada. Nosimo ga. Čekaj. Bravo, Matane, ovo ti je danas dobar ulov. Yes.